ide prodaj ovog poslednjeg dana? Pa nije loše. Prilično je dobro išla. Juče popodne i danas ceo dan. Organizatori kažu da je ove godine mnogo više ljudi nego što su očekivali. Da li se to pokazalo i kod vas? Pa ja mislim i po prometu ovih pčelinjih proizvoda isto je više, a tu sam svake godine na Kupusijadi. Od juče posle 15 časova izuzetno je bilo naroda. Tako da i danas vidim već je u večernjim satima se taj broj stalno pojačava i dobro je da se to baš tako i odvija. Ali ste probali kupus? Jesam, kako da ne. Kakav je? Dobar, odličan. Pogotovo što otprilike ne žale mesa mnogo. A pogotovo ovde odmah iza zgrada, prvi najveći onaj kazan koji vata 500-600 litara, fantastičan je kupus. Kako ide prodaja? Evo, zadovoljni smo. Ovde ja dolazim iz Lakuse, to je Zlakuška grnčarija, čuvena grnčarija, koje po šatrama bude, se kuvaju lonci od 100 litara, znači izdržavaju velike temperature. Onda inače mi obezbeđimo i nagrade ovde za naši lonci, nagrada ovim takmičarima koji se takmičenju u kuvanju kupusa u zemljanim loncima. Znači, postavljam da niste prvi put ovde. Pa više godina. Više i kako godina. Vam se ova godina sviđa? Stari ovde. Vesel, pa super je. Dobro, da je još malo sređenije, trebalo bi da ne budem danas duvo veta, pa je bilo dosta prašine, ali izborili smo se ovde. Tako, super, u Mrčevci, kao mesto je isto super, ljudi super, tako, druženje i veselo je, što kažem, bude i do kasnu noć, se bilo noća do 3 sata, nije mogo se spavati. Mi smo ostali u kolima i onda to je bilo muzike i svega, veselja, tako. Kako ide prodaja? Danas je bilo odlična prodaja. Baš sam zadovoljna. Uopšte meni je Mrčevci jedno vrlo lepo mesto gde sa užitkom radim. Jel vi dolazite više godina u nas? Pa u zadnje dve godine sam dolazila. Jel ova godina bolja nego prethodna? Pa boga mi i nije, ali je danas bilo baš izuzetno lepo za rad. U odnosu na juče i prekjuče. Juče je bilo slabije, sinoć je počela prodaj, danas je ceo dan se prodavalo. Kako ide prodaje i šta se najbolje prodaje? Prodaje ide odlično. Prodaje se sve, od sobih patika do šumadijskih opanaka, malih suvenira. Uglavnom prodaje dobro ide, kao i svake godine. Jel bolje ove godine nego prethodnih? Pa bolje je prošle godine, mada dobro i ove, neće da se žalimo. Posećenost? Pa isto je svake godine, bilo je dosta ljudi. Malo je vreme ovo, ali dobro je. Uglavnom dobro. Da li ste probali kupus? Naravno. I kakav je? Odličan, kao i svake godine. Probali kupus? Nisam. Zašto? Sad idem, sad sam došao tek. Tek ste sad došli? Tek sada. A odakle dolazite? Iz Stare Pazove. I šta, kakva su vaše očekivanja? Kupus lep, kupus volim, kupus i... Jeste li prvi put ovde? Prvi put. I nadate se lepo provodu? Lepo. Trudimo se. Kao i obično svake godine dolazimo, kupus je fenomenalan. Odakle dolazite? Vrnečka Banja. I kako vam se sviđa sve ovo, celo organizaciju? Mogu da vam kažem da je trenutno ovde lepše nego Guči. Meni se više sviđa ovde i lepše jeste tu veća manifestacija Guča i da je starija, a ovde je stvarno lepo i svake godine sve je bolje i bolje. Kad ste došli? O, možda neki sat i po vremenu. Dakle, niste bili ovde od petka? Ne ovde, ali svake godine dolazim po dva puta obavezno, pošto da je tri dana, onda dva puta dođem. Evo, imam prijatelje, goste iz Banja Luke i onda s njima smo svi zajedno došli ovde. Odakle dolazite? Ispred Kablara. I recite nam koju godinu za redom ste ovde? Kako je počelo? I dok sam živ. Od kad ste? Od petka? Jel od petka ili danas? Pa juče nisam mogo, petak sam bio, juče nisam mogo, zato sam ima neke obaveze kući, a žao mi. Jel ima više mesa ili kupusa? Jednako. Kako vam se dopada cela ova organizacija i kakav je kupus? Da kažem sugrado, dobro, ja sam kuo kući. Jutro sam kuo treći lončić za moje goste i prijatelje. Da. Ovde
ukrasno, samo danas je pološe. Ne, kupus je dobri, ali mislim pološe je kroz vremena, jer mnogo se njih cvika kroz kiše, kao što je bilo jedne godine u tih Prokoplja, to je šatro dalje odnijelo preko puta. Je li više mesa ili kupusa ove godine? Znaš kako, to ide za moj račun. Redić kupusa, slaninice, redić kupusa, redić rebara, da. A plus pomalo ovčetino subaci, da. Kod mene je ukras bio. Odakle su vam gosti? Gosti imam iz Bresnice, sestru i ove, imam iz Čačka, čerku u Matović Tudata. I imao sam iz Bresnice, imao sam ali iz Gruže, iz Radmilovića, Pretoka, tako. Je li više ljudi ove godine nego prethodnih? Kako? Je li više ljudi ove godine nego prethodnih? Pa, i tako, ali malo je ovdje bilo kulturnije, za moj račun. Od kad ste ovdje? Danas ili inače? Inače, od kad? 15 godina, koliko traje, ja? Koje ste vi televizije? Telemark televizija. A to je Čačanska, pa dobro. Kako se vama dopada ovogodišnja manifestacija? Pa nije loša, ali naplaćuju mnogo mesta za kola, po 200 dinara uzimaju, sramota je to. A u Guči bilo besplatno, sramota, šta rade. A kupus? Kupus dobar, nema šta. Gde smo mi koristili dobar, mi smo svude probali, ne možemo. Je li više mesa ili kupusa? A ima i mesa i kupusa, umešano. Koliko treba, koliko treba? Koliko treba, mi smo zadovoljni, što se tiče kupusa. Vi danas samo kupus ove treće, to je tema. A pečenje nismo ni probali. Jer nismo došli na pečenje što je kupus. Odakle dolazite? Iz Vršca. I kako se provodite ovdje? Pa lepo, lepo, ekološki, mislim, ekološka manifestacija. I šta reći kad je ekološka? Da li ste probali kupus? Kako da ne. I kakav je? Ekološki, futoški ili mrčajevički. Kaže, ima više mesa nego kupusa, ali to je istina? Istina, istina, ali sve je dobro. A najbolji pečenje, kepa mora i pečenje. Kako je pečenje? Odlično, odlično. Ne može bez pečenje. Pozdrav! Hvala predsjednice žirija. Zaista im nije bio lak zadatak, ali drago nam je da čujemo da je ovo na neki način i umetnost i da ovdje izgleda ima mnogo umetnika. Kada je u pitanju, dakle, plasman kategorije Celo selo kuva, kao što smo već rekli, predsjednica žirije Radomirka Lola Veljović uručiti nagrade i to sljedećim redosledom. Treće mesto, Saša Vukotić, Mrčajevci. Molim vas jedan aplauz. Da li ima nešto lepše da vidite inače i profesora u penziji i jednu ovakvu mladost na jednoj sceni, onda znači da za ovu kupusijadu itekako ima nadje. Drugo mesto, Žoslin Branić, Mrčevci, i pored drugog mesta i nagrada za najuređenije seosko domaćinstvo. Čestitamo. Nadamo se da ukoliko je drugoplasiran tu da će se priključiti, ako ne, nagradu ćemo uručiti nešto kasnije. Prvo mesto, molim vas jedan veliki aplauz za preškolsku ustanovu Moje detinjstvo iz Mrčevaca. I ne samo da su dobili prvu nagradu u ovoj kategoriji, već i nagradu za očuvanje i negovanje srpske tradicije. Čestitam! Još jednom sve čestitke preškolskoj ustanovi Moje detinjstvo. A sada će uslediti dodele nagrada u kategoriji ekipe i pojedinci. Nagrade će uručiti predsjednik mesne zajednice dr. Radoslav Bogićević. Treće mesto su osvojili gulašijada Prijevor iz Prijevora. Molim predstavnike iz Prijevora, ukoliko su tu, da nam se pridruže. Čestitam. Izgleda da su izuzetno dobro kuvali kad spade lonac i poklopac.
a kažu da je od dobrog materijala, u što mi nismo ni imali sumnju. Drugo mesto pripada lovačkom udruženju Radiša Poštić iz Mrčevaca. Čestitam. I prvo mesto u ovoj kategoriji pripada udruženju Ribarska banja iz Ribarske banje, ali i nagrada za najuređeniji štand. Čestitam. Koje ste mesto osvojili? Već. Dobri smo, nadali smo se. Bolje, malo dobro. Inače, svake godine nešto dobijemo, pa i ove. Šta za vas znači ova nagrada? Pa dosta, dosta. Do mnogo dosta za sve nas, za moje prijatelje. Eto, postrek za dalje takmičenje, nema tu šta. Koliko ljubavi treba da se skuva mnogo, takav jedan kupus? Mnogo, mnogo, mnogo prijatelja, društva, ljubavi i znanja. Ovim putem da se zahvalim svojim prijateljima. Nadi Peštera sam na dekoraciji našoj, što nam je učinjela uslugu. I to je to. Je li bilo više mesa ili kupusa? Boga mi više mesa. Mnogo više mesa nego kupusa. Ali dobro. Kupus je bio domaća radinost, znači kišeljenje po domaćem načinu, domaće mast, svinjsko meso, junače meso dimljeno, bez ovčetine i to je to. Koliko godina se takmičite? Četvrta godina ovdje. U kupusijadi je mnogo više gulaša, ali to je to. Šta planirate za iduću godinu? Šta je recept da bude malo bolje? Pa, da ćemo ove sljedeće godine mnogima da uzmu nagrade, mi više dosta smo uzeli. Od naše strane je dosta ovo. Ja sam Života Milošević Žica iz Ribarske banje, iz Udruženja za očuvanje tradicije srpskog naroda, Ribarska banja. Osvojili ste prvo mesto, kakav je osjećaj i koliko je ljubavi bilo potrebno da se skuva ovakav jedan kupus? Pa bilo je potrebno mnogo ljubavi, ja sam presrećan što smo danas s ovom ekipom osvojili ovu nagradu najveću na takmičenju na Kupusijadi, prvo mesto. Da li ste si ranije takmičili? Jesmo, mi se takmičimo već 15 godina u Mrčevicama i donosili smo mnoge nagrade.
Thank you.